Dobro večer, poštovani slušaoci i gledaoci Kopernikusa radio televizije Šid. Prošao je još jedan mjesec dana, još jedan mjesec, posljednji petak u mjesecu, gost u našem studiju u emisiji Razgovor sa predsjednikom, predsjednik opštine Šid Nikola Vasić. Dobrodošli, gospodine predsjedniče. Hvala lepo i vama i vašim slušaocima i gledaocima. Hvala. Krenut ćemo u ovu emisiju sa nerado, da tako kažem, temom koja je zaokupila malo javnost u našoj opštini. A to je emitovanje na programima Sremske televizije informacija da ste vi ustupili besplatno prostor Kopernikus radio televiziji Šid, koji pre privatizacije bio javno preuzeće Radio Šid, koji koristi ovaj prostor na 2 godine. Šta vi možete reći o tome? Pa evo, mogu da kažem da ste u pravu i počeću od početka, mislim, što se tiče toga, da je 20. januara održana 74. sednica opštinskog veća, da smo je uredno zakazali sa, možda za tu priliku, sa jednom tačkom koja je trebala da reši određena pitanja što se tiče vodosnabdevanja naseljenog mesta Ljuba, jer je došlo do problema u Ljubi što se tiče vodovoda, pumpe, a predsjednik mesne zajednice to prijavio u ovoj godini. Nije se znalo da će to se desiti, ali desilo se i mi smo zakazali hitno tu neku sednicu da bi je po toj temi održali. Međutim, umeđu vremenu stigo je dopis i zahtev vaše kuće za rešavanje, znači, pravnog statusa, odnosno ugovornog statusa između opštine Šid i vas kao korisnika poslovnog prostora koji je koristio u prethodnom periodu, koje je koristilo javno preduzeće Radio Šid i koje je imalo na neodređeno vreme, pošto je opština osnivač tog javnog preduzeća, imala na neodređeno vreme pravo da koristi poslovni prostor gde se sada nalazi Kopernikus, znači radio televizija Kopernikus, koja je u periodu, znači 2015. praktično 2014. godine imala obavezu da ide u privatizaciju. Znači, privatizacija... Po zakonu o medijima i privatizaciji. Svi su imali. Nadmetanje je bilo javno i u toj privatizaciji Kopernikus KCN, znači, je kupio javno preduzeće Radio Šid za 531.000 evra. Ta sredstva su legla na račun opštine Šid, 60 miliona ovih dana. Konkurent je bila Sremska televizija takođe, koja nije uspjela da kupi, i po tom zahtevu mi smo na opštinskom veću u najboljoj nameri dobili smo, znači, predlog 19. da se taj poslovni prostor ustupi na korištenje 2 godine besplatno. Obrazloženje, ja imam i taj predlog ovde, obrazloženje je bilo da su ta sredstva prenešena opštini Šid, da je se krenulo u licitaciji u toj privatizaciji od 6.000, došlo je do 531.000 dinara, odnosno evra, i da je deo radnika po socijalnom programu otišao na biro, a odnosno na evidenciju službe za zapošljavanje. Oprosti što vam upadam u reč, da. Deo radnika javnog preduzeća Radio Šid pre privatizacije uzeo socijalni program. Tako ne je, posle, da, privatizacije. Tako je, da. I da je oslobođeno 24 radnika koja više nisu na teretu ni osnivača, niti bilo koga, nego da je jednostavno novi vlasnik ovog radija, odnosno radio televizije, sada Kopernikus, i da želi da nastavi svoju delatnost dalje. I kao neko ko je ušao, odnosno samo nasledio firmu, obaveza i firmu, praktično tražio poslovni prostor da mu se izađe u susret. Mi smo mislili sa najboljom namerom da udovoljimo tom zahtevu i na samoj sednici opštinskog veća jedan je bio predlog od zamenika predsednika Brestovačkog da to ne ide na 2 godine, nego da je saglasan da ide na godinu dana. Međutim, počele su onda intenzivno napadi na mene,
kao predsednika opštine, da sam ja to dao na besplatno korišćenje sa kao nekom namerom zloupotrebe neka 4 miliona dinara, nekih sredstava, tendenciozno, to nije bio prvi put. To javnosti je poznato da se to dešavalo i prethodne godinu i po dana, kada su me sačekivali u opštinu, kad sam dolazio na posao i odlazio sa posla, pratili me do kuće i šta ti ja znam, da prave nekakve loše komentare i loše izjave. Ja kao da sam znao, ja sam tu emisiju, odnosno po tom pitanju, ja sam sazvao konferenciju za novinare, znači tog nekog petka, ali sam prethodno u taj neki četvrtak, kad sam video na televiziji šta se dešava, kako se to anketiraju meštani, da to ne ide u dobrom pravcu, da je to sad udar, i očekivao sam da će biti i sutradan, i tako je to i bilo. To nije prvi put da se to radi tako, a jasna je namera, posle ću reći i šta je i kako je. Na toj konferenciji ja sam je snimio. Da vi ste posle sazvali konferenciju za štampu. Tako je, sazvao konferenciju za štampu, za medije, i tu konferenciju snimio i stavio na kao sirov materijal na sajt opštine Šid. U celini. U celini, bez ikakvog montiranja, zareza, zapete, komentarisanja i tako dalje. Međutim, to je taj snimak od 24 minuta, Sremska televizija to zloupotrebila i opet komentarisala, kako sam ja rekao ovo, a ne ono i tako dalje. To je odraz jednog nekorektnog, kako bi rekao, ponašanja i informisanja bez ikakvog novinarskog kodeksa. Po meni čak šta više čist bezobrazluk. Ja ne znam kako je to, ali mislim, takvih stvari ima i u ostalim medijima. Ja mogu samo da pročitam, recimo, kako taj zaključak glasi, recimo, u vezi tog podnešenog zahteva sa sednice veća. Sa sednice veća, i gde je rečeno, ali pazite, pre toga oni su u svom mediju preneli kako sam ja to već potpisao, ne znam ja šta, dao, oštetio opštinu za 4 miliona dinara i tako dalje. Snimili su moj poziv za sednicu koju sam uputio svim članovima opštinskog veća, i u potpisu piše Nikola Vasić svojerično: nema veze Blage sa onim zaključkom kojeg smo mi doneli na sednici opštinskog veća, koji glasi zaključak pod tačkom 1: prihvata se predlog Koperniku s radio televizije Šid d.o. za davanje na korišćenje prostorija na kojima je upisana javna svojina opštine Šid, koja se nalazi u Šidu na adresi Karađorđeva broj 9/4 na period od 2 godine bez naknade, ukoliko su ispunjeni zakonom, statutom i opštinskim odlukama potrebni uslovi. Tačka 2: nalaže se službi za evidenciju i upravljanje opštinskom imovinom da se proveri ispunjenost uslova iz tačke 1 ovog zaključka i obavesti opštinsko veće o istom. Tačka 3: zaključak stupa na snagu danom donošenja. To znači i podrazumeva, ukoliko su ispunjeni uslovi i koliko to zakonska regulativa dozvoljava, da će biti na taj način udovoljeno. Ukoliko ne, znači nadležna služba za upravljanje opštinskom imovinom ima da odgovori opštinskom veću i da kaže o čemu se radi, da bi se ovaj ugovorni odnos na neki drugačiji način rešavao, možda uz neku naknadu, uz neku minimalnu ili neku, ne znam ja. E sad vidite koliko su to zloupotrebljavali na toj... A naravno, to nije ni konačna odluka, treba tek skupština opštine da potvrdi. Pazite, još će biti možda, morat će da bude još jedno veće, pa onda kada sve bude u skladu sa zakonom, e onda ide osnivaču. Znači, osnivač javnog preduzeća Radio Šid je skupština opštine. Vlasnik javne imovine i svojine je opština. Znači, opština će se izjašnjavati o podnetom zahtevu. To je pravilo i to je procedura. Ali neko je zlonamerno hteo da uradi, da prezentuje stvari onako kako to je želeo. I sada pogledajte. Epilog toga svega. Znate šta je to sada? To je napad na vas, vašu kuću, napad na mene,
preko mene na moju političku stranku, čiji sam ja predstavnik u lokalnoj samoupravi, znači na Srpsku naprednu stranku, direktno. E sada, da tu toj priči ne bude kraj, to se dešavalo u prošli četvrtak, petak, pa onda u ponedeljak objedinjeno na emisiji Srem na dlanu kao udarna vest. A tako su isto radili i onih prethodne. Svi snimljeni materijali postoje i ti materijali će se u nekoj dalje proceduri i postupku koristiti za neke postupke i procese. Da. Jer ovako više nema smisla da ovaj, niti ja želim više sa istima da komuniciram, da kontaktiram. Pazite, mi smo već u nekoj predizbornoj kampanji i praktično to znači da postoji osnovana sumnja da ti mediji, a ima i današnja informacija koja je isto objavljena u Blicu. Da, o tom ćemo kasnije vratiti se na to. Udar direktno na moju političku partiju, na političku stranku, protežirajući insinuacije, izmišljene priče, neistine. Pazite sada, mi imamo još na svakoj sednici opštinskog veća i na sednici skupštine opštine vodi se tonski zapis. Sve ko je šta rekao za govornicom, to se snima i za svaku sednicu to ostaje kao arhivska građa sa te sednice i praktično ono sve što smo mi razgovarali, govorili, postoji na snimku. Ma postoji, to ne može niko da negira da ne postoji i taj materijal će se također koristiti. E sada, taj gospodin koji je izjavio da... Naravno, ali samo predsjedniče, pre nego što završim ovu temu, vi ste malo pre napomenuli to, da. A ja sam hteo to i da vas pitam, da nije to već počela predizborna... Jeste. To jeste izborna kampanja. Jeste, počela je predizborna kampanja, ali prljava kampanja. Prljava kampanja. Prljava kampanja, oni koji očigledno... A ja ću sad na tu temu još, pošto je u pitanju kuća gde i ja radim, potrefilo se da baš danas, kad smo mi i planirali i ranije termin za ovu emisiju, u današnjem dnevnom listu Blic, takođe izašao tekst u kome se takođe vi napadate i kuća Kopernikus za, da tako kažem, uzurpaciju poslovnog prostora. Gde se navodi, evo ovde čak ima u Antrefileu, ne od 4 miliona dinara, ovde stoji 4 miliona evra izgubiti opština zbog odluke da na besplatno korišćenje da prostor u centru grada gde je mesečno se zakupljeno 5 evra po kvadratu. Mislim, cela ulica ne košta 5 miliona evra. Ali šta vi kažete na to? Pa evo, ja sam očekivao, ista je to priča, ista kuća, ista kuhinja, ista meta, isto ostojanje. Prepoznatljivo opet, isto nekorektna novinarka iz Sremske Mitrovice, koja mene čak šta više nije ni kontaktirala. Ona tumači moju izjavu, tumači šta sam ja pompezno najavljujući da je 4 miliona evra Nikola Vasić, da je predsjednik opštine ustupio Niškoj televiziji prostorije za besplatno, a da je mogao da dobije 4 miliona evra. Oni se kasnije ispravljaju pa kažu ovde da radi. Dinara. Ali pazite, to su po nekim procenjenim cenama koje im je dao, ja znam koji im je dao isto, nema veze o realnosti sa tim cenama, o poslovnom prostoru, jer nijedno nadležno preduzeće... A on je lokal, naravno. Tako je. Nema ni u jednoj uredbi, ni u jednom pravilniku određena cena za korišćenje poslovnog prostora. Mi ćemo o tome raspravljati još. Naravno i na skupštine kad dođe vreme za to. E sad vidite, isto tako ovdje to je... tako rečeno, i onda tu se pojavljuje Željko Brestovački koji kaže da je to skandalozna, sramna odluka, da je on bio protiv. On je predlagao na godinu dana da se da besplatan poslovni prostor, a jedan je bio uzdržan. Eto. A četiri je prihvatilo i sada taj predlog da ide na dve godine da se daje besplatno. Pazite sad u toj nekoj kako se to zloupotrebljavalo, što je Sremska televizija radila, anketirala ljude, pa išla kod privrednika, pa pita da li ste vi nekada dobili nešto, pa kao niste dobili.
Pa to tim privrednicima ne treba ni nuditi, taj poslovni prostor, jer praktično rekao sam, opisao sam kako je vršena privatizacija ove kuće koja sada ima novog vlasnika. Znači, novi vlasnik je kupio to novom vlasniku koji treba da nastavi delatnost, ima obavezu i koji je isto rekao da neće otpuštati radnike u roku 2 godine, znači da mu se ustupi, jer to je praktično jedna velika investicija, ne investicija, i sredstva koja su po osnovu te kupovine dobijena, to u posljednje vreme niko još nije dobio. Pazite, u posljednjih možda 10 godina nije dobijeno od prilivom nekakvih sestava za neku nepokretnost, za neku privatizaciju i tako dalje. Ali ako mi dozvolite, a zarad informisanja naših i slušalaca i gledalaca, ako mi dozvolite, gospodine predsjedniče, ja bih rekao par reći na tu temu u vezi investitora i investicije. Da. Kopernikus Radio Televizija Šid je, to jest javno preuzeće Radio Šid je plaćen, taj iznos koji je plaćen, i ta su sredstva legla u budžet opštine Šid. Tako je, 60 miliona dinara. Bilo koji investitor sa strane kad dođe, kupi neko preuzeće iz stečaja ili neku firmu ovde, on se zove investitorom. Zašto se Kopernikus ne bi zvao investitorom? Dalje, samo ću ja još, neću vam uzimati vremena u vašim izlaganjima i obaveštavanju šta ćemo raditi, kako ćemo raditi na teritoriji naše opštine Šid. Reći samo da je Kopernikus zaista ozbiljan investitor. On sad, samo da vreme dozvoli, počinje sa radom uvođenja kablovske mreže u sva sela od Šida do Sremske Mitrovice na teritoriji naše opštine Šid. Uvođenje interneta, to su ogromna sredstva, to su sredstva od par miliona evra. Tako je. To je ozbiljan investitor. Možda ova 4 miliona kao što piše u Blicu. Da. Ne, ovde, očito da je ovde dalje greška ili nije greška, ali je para čovek u oči kad vidi da je 4 miliona oštećena opština. Ali ja hoću da kažem da je Kopernikus zaista jedan od najozbiljnijih investitora i koji ima nameru za stalno da ostane ovde. Dalje, u zahtevu Kopernikusa, dok ne reši svoj poslovni prostor, stoji da je Kopernikus i zainteresovan i za kupovinu ovog prostora, koji zaista, evo, svi znaju ljudi koji su dolazili ovde u ove prostorije, ne može u druge svrhe ni da služi. Da. Ovo ne može da bude ni stambeni prostor, ni poslovni prostor, ovo je isključeno radio i ovde ništa drugo i ne može da se neka delatnost druga obavlja. Evo, toliko, ja se izvinjam što sam ja malo, ali sam u ime naše kuće morao to da kažem. Pa evo, samo da vam još kažem i to. Ja sam rekao i na konferenciji za štampu, koja je stavljena na sajt kao sirovi materijal, jasno i glasno, taj poslovni prostor procenu je vršio sertifikovani, ovlašćeni, znači građevinski stručnjak, i procenjena vrednost poslovnog prostora na četvrtom spratu i na petom spratu, koja se trenutno koristi za svrhu, u svrhu i delatnost informisanja, je negde oko 106.000 evra za oba sprata, negde kvadratni metar 400 evra poslovnog prostora, i kad sad vi izračunate po nekom kursu, da kažem sada 120 dinara, to je 106, možda 110 hiljada evra. Da je taj prostor bio u vlasništvu radija, bio bi prodat i otišao bi isto zajedno u paketu sa ostalim osnovnim sredstvima i svim obavezama koje su bile. Prema tome, ništa tu nije urađeno pogrešno, nikakvo loše gazdovanje, loše poslovanje nije urađeno, samo onome koje je u toj privatizaciji zaradio, koji je morao da se privatizuje po zakonu. Tako je. Ima nekoliko koji nisu privatizovani, kakav će biti njihov status, to sada nema veze. Privatizacija je prošla, njemu je omogućeno da po ovom zaključku, sa namerom da mu se omogući da nastavi delatnost u tom poslovnom prostoru, što ne znači da vi ne morate sad da siđete dole negde da kupite neki objekat pa da idete recimo da se približite meštanima ili da pravite studije, tako da ga kupujete, to su vaša sredstva, vaše pare, ali ovaj poslovni prostor jeste opštinski i opština je imala najbolju nameru. Prema tome, i ova pisanija u Blicu su
udar i ovde jasno piše, kaže predsednik opštine Nikola Vasić, SNS, to je udar na Srpsku naprednu stranku u ovoj predizbornoj kampanji. Mi smo, naš najuži krug rukovodstva je razgovarao na tu temu i shvatili smo čemu se radi. Pazite, mi ćemo sada u nekom narednom periodu da raspišemo i konkurs za raspodelu sredstava za informisanje. Znači, informisanje koje obuhvata elektronsko i pisane medije. Pisane medije. Mi smo opredelili 9 miliona dinara za te stvari. I ovo je previše za ovaj budžet, ali zakonom je rečeno tamo da može do 2%. Mi ne možemo 2% na naš budžet da izdvojimo toliko sredstava. Možda neke veće i jače opštine mogu, ali mi ne možemo. Ovo je izborna godina, mnoge stvari će se morati ali predsjedniče, moram da vas informisanje pitam preko medija, da, baš o toj temi, u ovoj temi koju smo sad počeli da pričamo i o informisanju. Iznenađuje da vaš koalicijani partner u vlasti u opštini Šid, vaš zamenik Željko Brestovački, on će morati da demanti u vezi ovoga, jer jedno se dešavalo u stvarnosti na samoj sednici. Ovo sve što je pisano ovde u Blicu, novinarka Narcisa Božić, da, što je njegovu sliku i njegovu izjavu stavila ovde, što je napisala, što je dezavuisanje javnosti, 4 miliona evra. Pazite, kupljeno za 500.000 evra, 4 miliona evra kao oštetila budžet. Mi smo oštetili budžet. Ništa još nismo, ni zakoračili smo prvi korak ka realizaciji tog zahteva. Ako bude... Ali jeste li bili povodom ovog teksta i povodom ovih, da tako kažem, napada? Da. Razgovarali sa vašim zamenikom? Ne, nismo imali priliku, zato što sam ja danas imao previše aktivnosti i to sam tek i pročitao u 2:30 danas. Nismo se ni videli, a evo, on će morati da neki demanti ili da, jer praktično on je insistirao na tome da njegov je bio predlog da ide na godinu dana besplatno, a ne na dve. Mi smo prvo raspravili o podnešenom zahtevu, pa smo htjeli da stavimo na predlog, u stvari na glasanje njegov predlog, ali je već bilo jasno, nije bilo potrebe da se to. Jedan je bio uzdržan. To je prava istina. Kaka skandalozna odluka, kako šta? Kakvi drugi privrednici da se pojavljuju? Znači, onaj ko je obavljao delatnost i onaj sledeći ko obavlja delatnost u istom prostoru sa istim osnovnim sredstvima, sa istim osobljem, sa istim uređajima. Njemu se išlo na ruku. Pa praktično vi imate i emisije na jezicima nacionalnih manjina. Tako je. I o tome ćemo danas malo razgovarati, jer danas sam imao posetu predstavnika Nacionalnog saveta Slovaka ovde u Širu, gde smo čuvali dva sata na te teme, između ostalo i ova tema informisanje. To je, da tako kažem, ovde u sklopu ovih pitanja koja ćemo ja postaviti i to. Recite mi samo, koalicija, vladajuća koalicija u opštini, neobično je da vaš koalicijani partner ovako istupa. Šta vi o tome kažete i da li će taj koalicijani odnos i... Pa ja ne mogu sad da kažem da li je to da li je on to izjavio ili nije. On će sam to potvrditi ili neće. Ako ne potvrdi, ako ne stavi neki demanti na ovo, znači da je rekao. Onda možemo razgovarati o... A verujem da ćete i vi obaviti razgovor sa njim. Kako da ne? Naravno da ću obaviti razgovor. I ovo sad što mi govorimo, mi to govorimo javno. Nije ovo sada javna njemu poruka ili bilo kome, ali sigurno ćemo razgovarati na tu temu i da vidimo šta se krije za toga, šta je prava istina. Da li mediji, sad oni koji imaju medije, vrše hajku na predstavnike Srpske napredne stranke, da li je to početak neke kampanje, ako to radi Sremska televizija, ako to radi Blic, a isti su se tako ponašali i nekih prethodnih godina u nekim sličnim situacijama, tražeći neku kao slabu tačku da okvalifikuju mene kao predstavnika Srpske napredne stranke, da me okvalifikuju negativno, ne bi li se oborio rejting Srpske napredne stranke, kojeg se svi boje, pogotovo, ajde, ne govorim sada u nekom smislu predizborne priče, da ne protežiram svoju stranku, ali to je to.
Pazite vi sada, ako kažemo sada da će biti sada tih konkurisanja, da će biti taj oglas, ko će se prijaviti tu sad, kako ćemo ići, kako će biti informisanje medija i tako dalje, to je sad neka druga priča. Jer mi smo imali problema svih ovih godina sa tom kućom zbog toga što su tražili neke enormne pare. Tražili, uspogljavali. I kad nisu dobili? Ništa, onda znate kako, onda udara negativnu kampanju i tako dalje. To je moj odgovor na tako pisanje i tako ponašanje. Drugih razloga nema. Ja imam sve snimljene materijale, imamo odluke, zaključke, pa kaže narodna poslovica, ako laže koza, ne laže rog. Nema tu nikakve lagarije, sve javno, sve transparentno. Ovo se može dobiti, svaki ovaj dokument preko po zakonu o dostupnosti informacija od javnog značaja. Ovo je javno i transparentno. Ja na Ali temu... o tom potom, mi ćemo to pitanje rešiti, I mislim da će biti javnosti barem jasno o čemu se radi. Mada i ono ono onako ponašanje onih prethodnih godina, da je to bila istina, pa to bi Nikola Vasić kao predsjednik opštine davnih dana bio u zatvor. Davnih dana, znate. A u laži su kratke noge. Zna. Samo to kad se malo namontira, pa kad kaže, onda... orkestirano imaju 4-5 nekih osoba koje non stop su u nekim snimcima, izjavama i onda ih montiraju ono, onako cinično, bezobrazno, da gubi smisao i lepo. Ja sam jednom priliku rekao da barem malo vi to umotate u neke oblande pa da lepše upakujete, možda bi to neko i prihvatio tako kao istinu, ali u svemu tom... Ja neću komentarisati... Uglavnom, udar je na vašu kuću, to je istina, jer ste bili konkurent u kupovini javnog preduzeća i udar na mene, udar na Srpsku naprednu stranku preko mene. Svi mi u medijima jedemo isti hleb. Tako je. I naravno, treba da se korektno ponašamo, ja neću da komentarišem baš s obzirom zato što je u pitanju kuće gde ja radim, ali... što ste vi malo pre rekli, istina će izaći na videlo i vidjet ćemo šta će se slušati. Ja mogu da, evo, i vama sad kao predsjedniku, a da čuju i naši slušaoci i da vide naši gledaoci, da Kopernikus hoće trajno ovde da ostane, da velika sredstva ovde da uloži, da zaposli još veliki broj ljudi, počeo od pravljanja novog studija i tako dalje, gde ćemo, plan je biti regionalna i televizija, pokrivati ceo Srem, a da će sedište biti u Šidu. Evo toliko. Ja predlažem da sa ove teme pređemo na drugu temu, što se, slažem se, tiče i više naših gledalaca i naše gledalce i slušalce, što više interesuje, a to su ovi životna pitanja. Iza nas je jedan period hladnog vremena, snega, bilo je onih vetrova i smetova. Kako su radile komunalne službe u tom periodu? Da li ste vi zadovoljni? Jesam, zadovoljan sam i najposle mislim da bi trebali da su zadovoljni i građani, jer pazite, ovo je... Ja mislim da su i zadovoljni. Možda, uvijek ima neko ko nije zadovoljan. Da. Pazite, da vam kažem, što se tiče toga, mislim, naše službe koje održavaju puteve u zimskom periodu, imamo mi letnje i zimsko održavanje, zimsko, znači čišćenje snega, posipanje solju, rizle i ostalo. Mislim da su radile dobro, nismo tu imali velikih problema, bilo je snega i mislim da, koliko sam informisan iz tog preduzeća, da praktično nije bilo nikakvih posledica po, recimo, toj... ajde da kažem, nije elementarna nepogoda, nego toj padavini, tom snegu koji se zadržao u nekoliko, nije bilo čak ni nekih slučajeva, nekih saobraćajnih nezgoda i tako dalje. Evo, preključe je bila baš za Svetog Savu jedan slučaj, a kad nije bilo snega, evo, dan kao danas ovako, ali interesantno baš za to vreme da niko nije nastradao, nije bilo, naravno da se u takvim uslovima treba pripremiti i za zimsku opremu. Do svih sela naših u našoj opštini moglo je da se stigne... Mi smo tu organizovani preko javnog preduzeća izuzetno dobro, zato što mi na nekoliko strana angažujemo ljude, znači u nekoliko pravaca, i ove godine smo se dobro pripremili.
nadam se da vi neće više... Ekipa je bila spremna i spremnost dočekala to. Najposle i vi ste to izveštavali i svi oni koji su izveštavali, svedoci su da ovo što govorim da je istina. Jeste, jeste, to je, evo, ja živim u Bačincima, putujem svaki dan u Šidin, nisam imao većih problema da dođem do svog radnog mesta. Vodovod je također dobro funkcionisao. Ove godine, hvala Bogu, nije bilo nekih pucanja cevi. Znamo u prethodnom periodu da se dešavalo to, da su bile neke cevi dotrajale, pucalo i da je po nekoliko dana bio zastoj u snabdevanju vodom. Ove godine toga nije bilo i to je za pohvalu. Šta vi kažete? Pa, evo da kažem, tako je, znate kako, bude tu sporadično. I ove niske temperature su možda i napravile male probleme, recimo možda nekog internog karaktera, bilo je, čini mi se, jedno ili dva pucanja zbog tih niskih temperatura. Ali nije bilo neko duže zastoja u snabdevanju vodom. Pa, to i u letnjem periodu je moguće i dešava se. Da. Ali evo u ovom zimskom u nekoliko stambenih zgrada je bilo, pa čak i u noj moje koje ja stanem dva dana za redom, zato što je bilo niska temperatura, ispod nule, možda desetak stepeni, da. A cevi stare i tako dalje, a prozori otvoreni, zamrzne, pa onda dođe do pucanja i tako dalje. Ali to je nešto sporadično što se dešava u... I to što se dešavalo otklonjeno je na vreme. Otklonjeno je, nema tu, to je otklonjeno u roku nekoliko sati, tako da nikakvih problema, većih intervencija nije bilo. To je ono što je najbitnije, da je bilo uredno vodosnabdevanje. Interesantno je i da u tom hladnijem periodu i potrošnja električne energije je bila veća, ali je snabdevanje takođe bilo redovno i nije bilo nekih većih problema. Tako je, u jednom delu je samo jednog dana bilo možda jedno 4-5 sati nestanak struje u jednom delu grada, ali opet to su službe koje nisu u nadležnosti opštine da. Nego države, mislim da su funkcionisale jako dobro i da tu nema, mislim da mi to, barem kao građani, meštani opštine Šid, nismo osetili. Prognoza je da će sad jedan period biti, da tako kažem, prolećnih dana, ali se predviđa još jedan talas zahlađenja u februaru mesecu. Da li su, ako su kao u ovom prethodnom periodu naše službe spremne, znači da građani ne treba da strahuju od... Naročito se brinu što se tiče recimo toga, mislim da je uredno i vodosnabdevanje i da će biti uredno čišćeni putevi, ako bude bilo ponovo snega, da tu nema nikakvih problema. A kad smo kod vodovoda i to kad smo spomenuli na sednici tog veća, kad je raspravljano i o zahtevu naše kuće Kopernikus, bilo je reči i o vodovodu u Ljubi. Tako utisak je da će se naći rešenje, da postoji rešenje i da će ta, da tako kažem, duga priča što se tiče vodovoda u Ljubi biti ove godine završena. Da li je utisak dobar? Jeste. Ja mislim da će biti, pazite, ti neki poslovi koji su rađeni na izgradnji vodovoda u naseljenom mestu Ljuba, koje je jedno od fruškogorskih sela, praktično 80% posla je urađeno. 80% posla je urađeno i ostalo je još nešto da se uradi. Trebao bi faktički jedan mali vodotoren, to je još možda neka investicija od oko 15 miliona dinara. Ta sredstva, izgradnja vodovoda je išla na način da je opština aplicirala kod pokrajine i dobila određena sredstva iz Fonda za kapitalna ulaganja, sad je to Uprava za kapitalna ulaganja, i oni su praktično u to vreme izgradili negde oko 80%, ostalo su trebali da urade, kad smo išli da uradimo, jednostavno su nas izlagali, prevarili. Niste dobili ta sredstva. Ostatak uopšte neko je započeo, pa ste vi sad morate raskidati ugovore, menjate izvođača radova, menjate projektnu dokumentaciju, menjate tendere i sve pazite, i na kraju krajeva kad smo trebali sve da uradimo onako kako treba, doneli dokumentaciju, rekli jao, kao ono, eto, mi nismo vas planirali u budžetu, pa ćemo vidjeti nagodno. Čista prevara, laž, lagarija. Zato kažem da je vreme da recimo ti predstavnici tih stranaka odu već sa tih pozicija i da dođe neko ko će domaćinski da upravlja i ko će pošteno da radi. A što se tiče ovoga što smo mi odobrili ova sredstva, radi se o tome da je to i jedna pomoć. Pazite, mi u prošloj godini nismo mogli da predvidimo, da znamo da će
se to desilo u mesnoj zajednici, u bunaru, pumpa koja je otišla i ta elektrooprema. Praktično da je otišla, a ta nova pumpa košta negde i sa izvođenjem svih mogućih radova da se spusti na dubinu 65 metara, negde oko 325.000 dinara. Desilo se baš u ovom periodu negde oko Božića, tako da je predsednik mesne zajednice došao i prijavio to. Mi to nismo planirali, ta sredstva u 2015. za 2016. u budžetu. Da. Ali postoji ona sredstva koja su tekuće budžetskoj rezervi i namjera nam je bila da što hitnije rešimo taj problem i uz to da neka pitanja koja su samo tematski vezana za opštinsko veće, da ih uzmemo na dnevni red i da rešimo. Odobrili smo ta sredstva za kupovinu te pumpe, gde će izvođač, odnosno da, izvođač i postaviti i da, pošto je već počela školska godina, da se ne pravi veći problem i da ne dođe do neke zaraze, jer deca kad idu u školu koriste isto to i meštani i tako dalje. Tako da smo taj problem na opšte zadovoljstvo svih rešili i to je... I verovatno će taj vodotoranj biti rešen i ove godine... Hoće sigurno biti rešen. Hoće sigurno biti rešen samo kad oni koji su neodgovorni odu sa pokrajinske vlasti i oni koji su u tom fondu za kapitalno ulaganje isto tako, jer mi imamo isti slučaj sa našom muzičkom školom, odnosno domom mladih. Da. Ista je to ekipa Demokratske stranke, ista je ekipa koja je na isti način radila, trošila pare kako je htjela, započinjala poslove, a čuli ste i primere kako su recimo škola za hendikepiranu decu na nekim drugim mjestima iz fonda za kapitalna ulaganja. Pa najposle kompletna javnost je upoznata sa tim da su se mnoga dešavanja odvijala iz baš upravo te kuće i fonda za razvoj APV i tako dalje. Ja nemam razloga da sumnjam ovo što vi govorite. Ja vjerujem da ali... će biti tako, da. Ali građane ne interesuje da li je bila ova stranka ili ona stranka, treba da ih interesuje pred izbore, naravno, da. Ali njih interesuje da li će oni taj svoj problem rešiti. Meni je drago, evo, da obradujemo naše slušalce u Ljubi, pošto i oni će uskoro dobiti našu kablovsku mrežu, pa će moći da gledaju i televizijski program, da će problem vode u Ljubi biti ove godine rešen. Pa ja mislim da će biti, ali kažem... Mi smo na ovom pomoći i instaliranjem te pumpe već otklonili... Znači, dobar deo posla je već urađen. Ali ceo sistem sada kada se... To je sve još funkcioniše na onaj način kako je to bilo i ranije. Da. Sistem nije pušten, nije dobio upotrebnu dozvolu, nije pušten u upotrebu. Trebamo, znači, sada da dobijemo, da uradimo još neki 20% tih poslova da bi praktično mogli da... ceo sistem pustimo u upotrebu i to će se dobiti jedno kvalitetnije vodosnabdevanje. To je radosna vest za meštane sela Ljube. U Batrovcima je nedavno bio raspisan samodoprinos. Da. On je prošao. Da. Ja moram da kažem da je to skoro iznenađenje da je prošao samodoprinos, jer obično retko se kad gde izglasa samodoprinos u teškim vremenima, ali vidim da je u Batrovcima prošao. Šta možete vi o tome reći? Pa mogu da kažem da je savest kod ljudi preovladala, da su to neka sredstva. Batrovci su malo naseljeno mesto, malo ima stanovnika i da onoliko koliko sredstava dobiju od tog mesnog samodoprinosa ipak im nešto znači i da oni koji su najbolji mogu da unaprede život u svom selu. Tako je, oni su složni i znaju, znate kako, kad imate slogu možete napraviti šta god hoćete i sa malim sredstvima, kad nema onda tu povlači sumnju i tako dalje. Što se tiče toga, taj mesni samodoprinos na opšte zadovoljstvo je prošao i ima još nekoliko mesnih zajednica gde su istekli, a gde postoji već, dolazili su kod mene predsjednici Saveta mesnih zajednica da pitaju u vezi procedure za raspisivanje mesnog samodoprinosa, čak šta više, eto, u Višnjićevu je istekao i mislim da su se oni informisali oko inicijative za pokretanje i
mogućnosti za sprovođenje, za sprovođenje i za, recimo, uvođenje. Mislim da je i u Bačincima sad jeste, istekao... Jeste, u Bačincima istekao, baš i to sam htio da vas pitam, istekao da. Je ovaj, period na kome je bio ovaj, uveden samodoprinos. Da li će se biti, da li će se tu raspisati referendum ili pazite, ovaj, za samodoprinos? Sad da povlačim jednu paralelu između Batrovaca i Bačinaca. Bačinaca, da. U Batrovcima nema toliko uposlenih ljudi koji rade ovaj, u nekim preduzećima i tako dalje. U Bačincima ima. U Bačincima ima, da. To je ta razlika. Da. I Bačinci imaju dobar mesni samodoprinos koji trebaju da, mislim da bi trebalo i da zanove i ove prilike i da Bačinci već ovako poprimaju dimenzije malo jednog naseljenog mesta koje odudara od ostalih naseljenih mesta, uredit će se, bit će ovaj, nešto i ekonomski je malo snažnije, kao što su recimo i Kukujevci i tako dalje. Da, u Bačincima postoje te Klanica, postoji Pilićara gde da. Nekoliko stotina ljudi zaposleno i sigurno da to nisu mala sredstva kad da. Je u pitanju samodoprinos i da to za samo selo mnogo znači. Mnogo znači. Znači, bit će raspisan samodoprinos... Kažem, predsednici Saveta mesne zajednice interesuje se, prvo treba da se pokrene inicijativa za sprovođenje, pa onda kad se pokrene inicijativa za sprovođenje, onda idemo na formiranje komisije, određivanje datuma i... znači te komisije koja će sprovoditi kompletno te izbore, jer izbori za članove saveta mesne zajednice se sprovode po statutu mesnih zajednica. Mesnih zajednica. Da, da. Vratit ćemo se na mesto Šid. Da. Izbeglička kriza, tako reći, nezamisliva je, Šid je sad postao u poslednje vreme poznat po izbjeglicama, jer ovde se dovoze izbjeglice i odavde ekspeduju dalje. Da. Najava Austrije, Hrvatske, Slovenije i Hrvatske da će zatvoriti granice, da li će se to odraziti ovde u Šidu i da li u poslednje vreme ima sa ovim novim merama koje se sprovode da mogu da idu samo ljudi sa područja ratom zahvaćenih, da li se ovde duže zadržavaju? Kakva je situacija sa izbjeglicama u Šidu? Pa evo da, ja da vam kažem najiskrenije, mi smo imali juče jednu posetu švajcarske delegacije, odnosno ispred ambasade Švajcarske i hteli su da porazgovaraju pre svega sa predstavnicima Saveta za migracije, Opštinskog saveta za migracije, posetili su prihvatni centar u Adaševcima, bio sam prisutan ovde u Šidu, čak je njihov vojni ataše bio prisutan, i nekoliko tih njihovih još predstavnika. Što se tiče Šida, mi smo, ovaj, pazite, svi poslovi sada što se tiče te migrantske krize i migrantske rute odvijaju se preko, znači u dogovoru sa Republikom Hrvatskom, odnosno nadležno je Ministarstvo unutrašnjih poslova i u okviru Ministarstva unutrašnjih poslova nadležno je pogranična policija. Naravno, tu je uključen i komisarijat za izbeglice i Ministarstvo za rad, socijalna i boračka pitanja na čelu sa ministrom Vulinom. Tako da sve te aktivnosti koje se sada sprovode praktično nisu opteretile Šid, nisu napravile nikakav problem. Ti migranti, odnosno izbeglice, oni prolaze samo, oni su prolazni u tranzitu su. Međutim, možda je sada primećeno u poslednje vreme da ima, da je prisutna pojava ovih ekonomskih migranata koji ne mogu da pređu jer nisu iz baš upravo tih zemalja ratom zahvaćenih i oni praktično ne mogu da pređu i oni se tu sada, pazite, ali oni su ipak, oni imaju svoje pasoše i njima niko ne može da uskrati recimo tu slobodu kretanja. Njima nije namera da ostanu ovde, njima je namera da pređu ovaj, što pre u zemlju Evropske unije. I u svemu tome malo sam razgovarao i sa ljudima koji su uključeni u sve te aktivnosti. Oni čak šta više nekada noću preskoče tamo ovaj, u Staroj Klanici, recimo u tom prihvatnom centru, da? Pa pređu, pa idu po gradu. Danas sam video njih nekoliko ovde da li su tu ovaj pekari ili negde kupovali neku hranu i tako. Čak sam primetio i kod mene u naselju gde ja stanujem da dolaze i tako na papiru nose šta trebaju da kupe i tako dalje. Nadam se da neće to proizvesti nekakve probleme koje bi
pravila je štetu meštanima opštine Šid, mada je u najavi još jedan, otvaranje još jednog prihvatnog centra. Ovdje na teritoriji opštine Šida? Na teritoriji opštine Šida, odnosno grada Šida. Ovo za sada, ovi koji su u tranzitu, oni imaju svoj prolaz. Iz autobusa ide u voz, ili oni koji čekaju možda sat, dva, par sati, oni koji su, mada se oni i pregledaju i na ovome, na moto hotelu, zadržavaju i praktično ulaze u voz, imaju već sređene papire i odlaze. Vi ste na moto hotel Adaševci na autoputu? Da, da, da. Tako da je to za sada, kažem, evo, prava slika i odraz stanja. Bilo je postavljeno pitanje kako smo se mi odnosili i kako smo mi bili spremni da se nosimo sa tim problemom. Istini za volju, mi smo to stoički podneli, onaj prvi talas kada još je bilo nedefinisano sve. Jer ovo praktično sada nije neka slika i pitanje koje može da rešava jedna lokalna samouprava. Znači, to je jedno državno pitanje, pa vidjeli ste da... Ako ne i šire, da. Tako je, da. Jer sam vam rekao da su tu uključene, da su uključeni, da je država praktično uključena u rešavanje tih problema, da država ima odnose sa drugim državama, da mora da ima, da bi taj broj izbeglica praktično prošao u tranzitu preko, a mi smo, eto, takva je to sudbina grada Šida, da smo mi na granici. Na granici, na toj ruti, i da je ta ruta skrenuta sa, recimo, Kanjiže i Subotice ka Šidu i za Hrvatsku, i mislim da je to sada uređeno, da ne očekujete, znači... Što je najbitnije, to niko ne može da predvidi da će biti ili neće biti nekakvih problema. Najbitnije je za sada da ove ekonomske izbjeglice, odnosno tako ih nazivamo, da, ne prave nikakve probleme, iako se malo kreću po gradu, ne toliko, ali ima... Bezbednostna situacija je stabilna. Što se tiče toga, bezbednostna situacija je stabilna i mislim da tu nema nikakvih problema. I mislim da ćemo imati uskoro i savjet, ponovo da ćemo imati od nedelje savjet za migracije opštinski, da ćemo malo prokomentarisati i tu neku situaciju i skrenuti pažnju nadležnima da obrate malo pažnju na njihovo kretanje, da ne bi došlo do nekog ekscesa i problema, ekscesa i tako dalje. Ja ću vas još pitati da prokomentarišete i isto ovaj period iza nas, nekoliko dana, i pred Novu godinu dodele 6. decembarske nagrade, zatim sada pre par dana Svetosavske povelje, zatim proslave, recimo Đurakiš je obeležio 150 godina postojanja Rusinsko društvo, odnos nacionalnih manjina, to jest nacionalnih zajednica u opštini Šid, pošto smo mi više nacionalna sredina. Danas je u Šidu bila, malo predstavljeno i napomenuli, gospođa Ana Makanova ispred nacionalne zajednice Slovaka. Kakav je tu odnos i šta nam možete reći o tome? Pa, opšta ocena je da mi imamo, da je ovo multinacionalna, multietnička sredina, da nikakvih, što se tiče bezbednosti situacije, nikakvih animoziteta jednih prema drugima nema, da je zajednički suživot, da su praktično oni čuvaju svoju baštinu, svoju kulturu, preko prosvete, preko nastavnih programa, preko sredstava informisanja, kako da ne. Mi smo danas, što se tiče toga, razgovarali na tih nekoliko tema, a u okviru, recimo, i te sednice opštinskog veća, koja je tako odjeknula po poslovnom prostoru za Radio Šid, mi smo doneli jednu odluku, odnosno pravilnik o načinu i postupku i kriterijima za dodjelu sredstava nacionalnim savjetima nacionalnih manjina, čiji su jezici u službenoj upotrebi na teritoriji opštine Šid. Tako da smo tim pravilnikom rešili neke nedoumice, neka pitanja oko raspodjela tih sredstava. Mi u okviru našeg budžeta smo planirali, projektovali tako budžet, planirali određena sredstva na tim određenim apropriacijama za raspodelu sredstava verskim ustanovama, za raspodelu sredstava
sportskim klubovima, udruženjima građana, zatim udruženjima koje se bave kulturnim delatnostima i tako dalje. I između ostalog smo sproveli praktično i oglašavanje tog pravilnika, tih svih pravilnika, i dali ih već na oglasnu tablu mesnih zajednica i opštine Šid, kako bi udruženja, nacionalni saveti, ne nacionalni saveti, nego udruženja svih, pa čak i nacionalnih manjina, sportista i tako dalje, mogli da konkurišu, da bi već početkom godine mogli da funkcionišu. Jer su to, nisu to neka velika sredstva, ali mislim, uvek je sredstava nedovoljno. Tako da, evo, na tu temu mi smo kroz ovaj pravilnik, mi imamo Nacionalni savjet Rusina, imamo Nacionalni savjet Slovaka. Nacionalni savjet, njima je određeno 800.000 dinara na godišnjem nivou, po 400.000, naravno morat će konkurisati ako se zainteresovani za ta sredstva, da. A ne sumnjam da neće. Jel? Zatim preko tih udruženja, preko kulturno-umetničkih društava, preko verskih zajednica i tako dalje, da ostvare svoja prava onoliko koliko je to moguće u ovoj situaciji i u ovom vremenu. Iako su ta sva sredstva ostala na nivou prošle godine, jedino su nešto smanjena za verske ustanove, jer praktično nije bilo više mogućnosti, i ovo je budžet ovako projektor, ne znam da li će biti on i realan u 2016. godini, da će biti, jer sve zavisi od priliva sredstava, kako će dolaziti, tako će se i trošiti. Verovatno i od nekih novih investicija. I mogu da napomenem da je postojala zainteresovanost Nacionalnog saveta Slovaka da se u naseljenim mestima Bingula, Erdevik i Ljuba, pa čak i u Šidu, odvija nastava za predškolske ustanove na tim jezicima. Pa iz tog razloga ja sam danas pozvao na sastanak zajedno sa mnom da budu i direktorica i zamjenica direktora predškolske ustanove Jelica Stanivuković, da bude i direktorica osnovne škole u Erdeviku, i naravno zajedno sa mnom i načelnik opštinske uprave, gde smo do tančina raspravili u vezi tog zahteva, kako bi to trebalo da ide procedura. U pola godine nešto da se menja ne može, jer postoje programi koji su odobreni od strane ministarstva prosvete, nastavnog plana i programa po kojima se odvija. Ali ono što je do opštine, sigurno da će i svojih mogućnosti izaći u susret. Da, opština neće tu nikakvu smetnju praviti, ali redovna procedura jeste da prvo roditelji daju saglasnosti da se izvrši anketa roditelja koji žele da tu decu, jer praktično mi smo došli do saznanja da svi roditelji na početku školske godine oni daju saglasnosti ili podnose zahtev za odvijanje nastave pre usvajanja plana i programa, da li na jeziku nacionalnih manjina. Tako da je to jedna malo, da kažem, tema koja je bila drugačija od ove što se oslanjala na finansijska sredstva i tako dalje, uz podršku finansijskih sredstava za rad tih nacionalnih manjina, odnosno društava i čak šta više i saveta. Tako da je jedna opšta konstatacija je bila da je bezbednosna situacija što se tiče odnosa. Nema tenzija između... Nema, bezbednostna situacija. Nacionalna zajednica. Da je sve u najboljem redu, da evo sad te i neke aktivnosti koje su predstojeće, pa imamo joj recimo nosilac te manifestacije svinjokolja i kobasicijade, upravo kulturno-umetničko društvo Jednota. Uz organizaciju, uz... To će sad biti pomoć, tako je, 13. februara. Evo prilika i da pozovemo sve goste da nam dođu u goste. Da, koja je veoma poprimila, veoma jedan ovako širok, kako bi rekao, internacionalni karakter. Jer dolaze predstavnici iz Hrvatske i Slovenije. Slovenci su nekako najzainteresovaniji, tu bude prisutno sigurno 2000 ljudi, recimo na toj manifestaciji, posle toga
Pa najposle tu su uspostavljeni i rekordi u brzini pravljenja. Brzini pravljenja kobasice od recimo samog uređenja do proizvodnje te kobasice onako kako to ide. Tako da, evo kažem, to su neke aktivnosti koje smo mi raspravljali, a kad ste već sad spomenuli i dodelu Svetosavske povelje, Svetosavska povelja je ona je kao nagrada koja se dodeljuje za dan školske slave, znači za Svetog Savu, gde su sve škole prihvatile kao svoju slavu školsku, najboljim učenicima, između njih ima svih nacionalnosti, dece različitih nacionalnosti. Tako da mislim da smo ove godine baš dodelili deci koja su izuzetne rezultate postigli. Na predlog komisije ja sam prihvatio sve te predloge. Uručene su ta priznanja kao najviše priznanje, ono što opština može da nagradi neko dete koje je iskazalo veoma dobre rezultate, naravno na predloge njihovih prosvetnih radnika, njihovih nastavnika. I između ostalog nagradili smo i nekoliko nastavnika koji su sigurno u tome svemu, znači dali svoj doprinos. I naša kuća je učestvovala u tome, Kopernikus, to je nosio i akademiju i bilo je ovako baš lepo i pompezno. Da, to je ono što je nešto što je u poslednje vreme najlepše, evo recimo sad ovako, za hvalu reći i da ne predstavlja nešto ružno kao što smo započeli ovu emisiju sa tim nekim ružnim dešavanjima onih koji nemaju ni mere, ni časti, ni obraza. Gospodine predsedniče, sada je sasvim izvesno da će biti raspisani izbori na svim nivoima, počev od Republike, pokrajine i lokala. Da li se vi i vaša stranka pripremate za ove izbore? Svakako da se pripremamo. Opštinski odbor Srpske napredne stranke je veoma ozbiljno ušao već u predizbornu kampanju i mi radimo na odvijaju se aktivnosti predizborne. Još uvek mi još nismo ovo je, znate kako, to je sad priprema kao kod fudbalera ili sportista kad pred utakmicu. Ne pred utakmicu, nego kada se pred polusezonu ili sezonu vrše pripreme za dobijanje kondicije i tako dalje. Ali u svemu tome mi smo zaista se pripremili, ići ćemo na izbore. Još uvek određeni su, pošto sam ja član i glavnog odbora i poverenik isto Srpske napredne stranke, mi smo imali sednicu glavnog odbora na kojem je donešena odluka o izborima na republičkom. Da, poverenik Predrag Vuković i vi ste već sigurno napravili jedan plan. U svakom slučaju da plan postoji, ali mi još uvek nismo izašli sa nekim konkretnim listama ili kandidatima i tako dalje. To ćemo biti... Hoćete li samostalno, s kim ćete? To ja još uvek ne mogu da kažem, jer to će biti strategija stranačka. Jasno je i da na republičkom i pokrajinskom nivou idemo sa predstavnicima stranke Rasima Ljajića, da, i ministra Vulina. Tako da na lokalu još se čeka odluka kako ćemo to, da li ćemo ići sa nekim u koaliciju, odnosno neko sa nama, ili ćemo ići samostalno. Mislim da smo dovoljno se razvili u veoma ozbiljnu stranku i koja uliva poverenje i da ćemo praktično imati mogućnosti da ostvarimo dobre rezultate na predstojećim izborima. Šta očekujete od kampanje? Pa mi smo doneli, da vam kažem najiskrenije, jednu odluku. Mi ćemo ići, nećemo se baviti i vršiti neku prljavu kampanju. Mislim da će ova kampanja biti i kratka, i onako kako je to predsednik stranke Aleksandar Vučić rekao. Da ćemo ići sa argumentima raznorazni tu, evo sad ovo što smo sve govorili, ovo kroz medije što se to plasira, još su to izraženija
lagarije, optuživanja, iznošenja laži, neistina za premijera, odnosno predsjednika stranke i sve one koji su relevantni, odnosno koji su na visokim funkcijama. Vi kao predsjednik opštine i kao jedan od čelnih ljudi u Srpskoj naprednoj stranci ovde na ovom našem terenu, da li vi možete obećati građanima da će izbori biti fair i korektni? Pa, Srpska napredna stranka se uvek zalagala da izbori budu fair i korektni. Mi smo i prošli put na onim izborima 2008. godine, kad smo išli za lokal, imali veoma veliku muku, jer drugi prema nama nisu bili fair, a mi smo imali fair kampanju i imali smo mnogo posla da izvršimo samo kandidaturu i mi smo to uspeli. Mislim da ovoga puta mi kao nosioci, recimo, ove vlasti u ovoj opštini, ćemo se sigurno zalagati da budu fair i pošteni izbori, da će biti ovakvih sporadičnih podmetanja i, da ne kažem, prljave kampanje, a kroz ovaj moj trojpogodišnji mandat ili četvorogodišnji, da ga tako nazovem, doživeo sam tih prljavština raznoraznih i sada, ako vidite i ove pretumbačine i tako dalje, kako se odvijaju na našem lokalu, tako da mislim da ćemo... Ali što se vas tiče... Najiskrenije, da. Gospodine predsjedniče, evo kraj, isteklo je vreme. Bilo mi je zadovoljstvo što smo razgovarali. Želim vam uspeha na izborima i samo mi za kraj recite, hoćete li se vi ponovo kandidovati za predsjednika opštine? Ja ću sigurno biti politički aktivan i angažovan na ovim izborima i sigurno ću biti u okviru svega toga aktivan i prisutan. A sada, kako će izgledati kandidatura, o tome još nismo raspravili. Da li će, ko će biti, mislim, ko će biti nosilac, kako, šta, to je sada opet strategija. Hvala. Vreme nam je isteklo. Hvala vam što ste gostovali u našoj emisiji. Želim vam puno uspeha. Hvala lepo također.